Operacijom katarakte i ugradnjom multifokalnih sočiva po najvišim svetskim standardima možete se zaovek rešiti zavisnosti naočara za blizinu i daljinu za svega nekoliko minuta bezbolno u lokalnoj anesteziji. Budite mladi i poboljšajte kvalitet života. Specijalna bolnica Sveti Vid, Dobročina 27, Beograd. Dobar dan, pre svega zdravlje i kada govorimo o zdravlju naših očiju, pre svega i pre svih su saveti i stručnost lekara iz specijalne bolnice Sveti Vid. Važno je da pratite ove emisije subotom na Studiju B zbog toga što ćete dobiti informacije iz prve ruke, najnovije svetske prakse, procedure i istraživanje i otkrića, ali i onaj ljudski moment koji će u stvari malo i obeležiti današnju emisiju. Vidjet ćete već. Mnogo vaših reakcija na prošlonedeljnu priču o velikim mogućnostima i komforu laserskih korekcija dioptrije od dece pa do starijih ljudi. Ali i tu postoje neka ograničenja. Nije svaka dioptrija za laser, kao što smo počeli da pričamo sa našom gošćom. Danas nastavljamo. Od čega u stvari zavisi to da li jeste ili nije dioptrija za lasersku intervenciju, šta raditi kada je dioptrija jako visoka, rožnjača, na primjer, nedovoljnih kvaliteta. I čitav niz pitanja koje ste vi, potencijalni pacijenti, postavili. Medicinski direktor specijalne bolnice Sveti Vid, dr. Marina Dragović, i ove subote sa nama. Hvala što ste tu, doktorka. Sjajno, dobar dan. Videli ste reakcije. Dioptrija je uvek nekako najatraktivnija tema. Zona najvećeg interesovanja, upravo ova oblast. A i sada, naravno, svi očekuju čudo i da svaka dioptrija može da se koriguje. Da. Na neki način može svaka, da, ali ne uvek istom procedurom. Mm-hmm. I to je ono što je novo, što je iz dana u dan, dakle, se pružaju nove i nove mogućnosti za ljude koji su do juče, recimo, imali problem koji se nije mogao rešiti, zato što je refraktivna hirurgija podrazumeva ne samo lasersku, već korekcije dioptrije hiruškim putem, i to putem korišćenja implantacijom različitih implanata, odnosno minijaturnih savitljivih intraokularnih sočiva. Kakvo će to sočivo biti zavisi od visine dioptrije, zavisi od stanja na oku i zavisi od starosti pacijenta, odnosno od uzrasta, odnosno od dodatnih potreba osobe koja želi da reši svoj problem dioptrije. Mm-hmm. Jel se dešava nekada da su ta, sad pitam ne sa stručne, nego sa ljudske strane, tako prvo, i treba, da su, bolje razumeju, da su nerealne očekivanja, i kako onda pristupate pacijentu? Vi ste svi pomalo ili mnogo psiholozi takođe? Pa, vrlo često su nerealna očekivanja, jer to je na neki način jedna vrsta elektivne hirurgije ili procedure koju pacijent bira da bi rešio svoj dugogodišnji problem. U onim situacijama kada ne postoji medicinsko rešenje u smislu pomagala, kao što je tu naočar ili sočivo, kada to ne može da reši na taj način, a mora, onda je procedura medicinska indikacija. Mm-hmm. Dakle, postoje nerealne očekivanja i tekako najčešće, pa da, ima to je tema za jednu posebnu emisiju, najčešće se dešava da se u nekim godinama, kada je završen rast i razvoj, kada je formiran vid odavno, ali je zaostala slabovidost, da, zato što se nije reagovalo na vreme, i sad imate mladu osobu od 18, 20, 25 godina, hoće dolazi da reši svoj problem. Čak i kada jeste za lasersku korekciju, kada je moguće, imajući u vidu dioptrijski opseg i kvalitet rožnjače, mi ono što možemo, što može laser, jeste da skine dioptriju, ali ne može da konstruiše vid ukoliko ta oštrina vida nije rešena od mladosti. To je to što mi zovemo slabovidošću. I to je to što ja često fokusiram se na problematiku slabovidosti kod dece, preteće slabovidosti. Što više negujemo vid, izoštravamo, bilo na koji način, naočarima, sočivom, kad to ne može laserom, u pravo vreme, dobit će se bolja oštrina vida za kasnije. Ukoliko se to vreme propusti, imate osobu koja možda ima i minus 8, ali kasnije, ili recimo plus 3, kasnije rešava problem slabovidog oka, dioptriju skinemo, ali se vid ne može izoštriti više od toga. To je često nešto što se jako teško razume. Ja ne znam koliko sam sad uspela da opet objasnim problematiku, ali drugim rečima, delimično laser, razumeli, laser da može da skine dioptriju, dakle, zamislite da imate mogućnost naočare, kontaktno sočivo, treća varijanta laser. Nijedno od tih mogućnosti
korekcije. Neće izoštriti vid tada u tom kasnom životnom dobu ukoliko nije odnegovan vid do vidne oštrine 1.0, odnosno kako mi kažemo 100%. Ali doktorka, mi tako često čujemo sačekajte. To čujemo i kod starih pacijenata kad je recimo katarakta u pitanju. Pričali smo o tome da se čeka, pa to je najveća i onda bude katastrofa. Ali i kod mladih ljudi čujemo sačekajte, nek prođe pubertet, nek prođe razvoj, vidjet ćemo kad bude 19 ili 21 godinu. Je li to greška? To nekada jeste greška, nekad nije. Znači ne možemo apsolutno primeniti. Ukoliko nekod bude lepo korigovan, mi recimo minus 1 može da nosi naočare, može da nosi kontaktno sočivo, nema nikakvih smetnji, može i da sačeka, zato što ta njegova dioptrija ne predstavlja, nije ugrožavajući faktor u razvoju vida. Jasno, da. Ako imate nekog ko ima razliku u dioptriji i ne može da koristi naočare i ne može da toleriše kontaktno sočivo, onda taj isti savet čekajte je poguban za razvoj vida. Neće biti razvoja vida na oku koje će biti i ostati slabovido. Zato mora svaki slučaj da se posmatra ponaosob, svako oko ponaosob, i zato su jako važni kompletni oftalmološki pregledi koji sagledavaju celu situaciju, i to je sada vrlo velika mogućnost vizualizacije. Pacijent sada sam može da vidi kakva je struktura njegovog oka, od rožnjače pa do očnog dna. I to možete da pokažete, on te slike nosi kući. To je nešto što je uporedivo da se pojavi u bilo kojoj od oftalmoloških, dobrih oftalmoloških ustanova u svetu. To je validan rezultat koji će biti prihvaćen. Znači, mi sada govorimo jezikom objektivnosti. Nema više onoga, pa meni se čini da vidim ovo ili ne vidim ovo, pa onda subjektivni doživljaj, ne. Danas je sve objektivizacija zahvaljujući ovoj sjajnoj dijagnostici, a upravo ta dijagnostika nam je dala široke mogućnosti za izbor terapijske procedure koja se bira za svako oko ponaosob. Neko će biti za lasersku korekciju, neko će biti za implantibilno kontaktno sočivo, implantibilno pod znacima navoda, što znači intraokularno sočivo koje će rešiti problem visoke dioptrije, one koju laser ne može. Dobro. A pacijent više neće morati da stalno koristi kontaktno sočivo, jutru stavi, uveče skine, ili jednodnevna i tako dalje, različite komfore daje i rešava na najbolji način ove visoke dioptrije. Samo da se kratko zadržimo na tim visokim dioptrijima, želim da vidimo i jedan primer iz vaše prakse, uspešan primer. Evo ovako opisa situacije. Dakle, dioptrija preko minus 15. Tanka rožnjača u odnosu na takvu dioptriju, to ćete nam posebno objasniti. Mlada osoba ima očuvanu akomodaciju, a vidi svega na 2 metra bez korekcije, sa punom korekcijom naočnima i kontaktnim sočivom, video preko 70-80%. To, je li to realan, da, kako bih rekla, odnos stvari? Jeste, samo da prvo objasnite ovo, šta znači to tanka rožnjača? Zar nam nije rožnjača svima ista ili je tanka samo starijima? Nije. To je ono što danas možemo, nekad nismo mogli. To je na objektivan način merenja debljine rožnjača i to se zove pahimetrija. Kako? I danas pahimetrija, znači merenje debljine rožnjače. To je izraženo u mikronima. A kako to radite? Pa putem, postoje danas čak i više aparata na koji način. Možete akustičkom metodom, možete i drugom optičkom metodom. Dobro. Postoji više aparata u takozvanom OCT aparatu koji meri debljinu i prednjeg i zadnjeg segmenta. Dakle, kompletno dobijemo presek oka kao skener oka. Mi tačno vidimo izmerene, dakle, numerički date vrednosti debljine rožnjača, epitela, strome, vidimo izgled te rožnjače, vidimo kako izgleda i koliko je dubina prednje komore da bismo procenili da li je dobar kandidat i za implantaciju ovog sočiva. Sve preoperacije. Vidimo preoperativno. To je nešto što je nekada bilo nezamislivo. Zato su ove generacije, mislim i ovi pacijenti, ljudi koji se sada oftalmološki pregledaju, srećni zato što se mnogo više saznaje o tajnama oka, što nekada bilo nezamislivo. Na ovaj način možemo vidjeti fine detalje žute mrlje. Ranije se tu uvek često se kaže imate žutu mrlju, doviđenja, ne možemo ništa da uradimo. Žuta mrlja je samo naziv za taj mali segment mrežnjače koji je zadužen za centralni vid, a njena patologija je ogromna. To su knjige, hiljade, hiljade, desetine, hiljade stranica napisane samo na tu temu i na temu terapije žute mrlje i na temu vizualizacije, odnosno novog načina dijagnostikovanja. Oftalmologija je danas kompletno postala digitalizowana. Sve možete videti i na osnovu toga dati
izabrati odgovarajuću metodu i predvideti kakav će biti ishod. On nikad ne može biti garancija, ali uvek predviđanje da se borimo, da dobijemo što više vida, jer to je suština. Kad se govori o ovoj patologiji visoke dioptrije u odnosu na tanku rožnjaču, to je nešto na čemu uvek insistiramo još od pre 20 i više godina kad smo počeli da radimo laserske korekcije. To je inače bio prvi refraktivni centar na teritoriji bivše Jugoslavije, dakle uključujući i ovaj region. Mi smo vrlo bili strogi u tome i nismo dozvoljavali, dakle radi se takozvani test. Imate izmerene parametre koji su neophodni i napravi se test. Mi tačno znamo kolika će debljina rožnjača i kako će izgledati ta rožnjača nakon laserske korekcije. Mm-hmm. Bude li tanja od dozvoljenog? Uvek smo išli nešto više od svetskih normi radi sigurnosti, to je odličan moment, uvek ste više sigurni nego što je propisano. Uh-huh. I naravno, to se tokom dve decenije pokazalo kao vrlo ispravno. Dakle, ukoliko vam je na testu, vidite da će ostati tanka rožnjača, to nije kandidat za tu vrstu intervencije, idemo na sledeću vrstu, a pošto je sveti vid iz osnova, od samog početka kompletna ustanova koja se bavi refraktivnom hirurgijom, postavili su druge mogućnosti, upravo implantacije intraokularnih sočiva. Nije dakle izgubljena svaka nada da nema korekcije. To je mogućnost da se odabere prava procedura za pacijenta. Mnogi ljudi sada shvataju koliko znače ti opsežni pregledi, to što kažem da mi deljemo od početka do kraja, da bismo bili sigurni da je upravo to metoda izbora i sigurnost za datog pacijenta. Nikako se ne ide na pamet. Ova intraokularna sočiva, dakle to je evolutivno se menjalo, nalazilo su se mnogo mogućnosti. Vi sada vidite da je to procedura koja ide sa svega 3 mm otvora. Ne dira se sopstveno sočivo zato što se radi o mladoj osobi. Njegovo sočivo je mlado, ima akomodaciju čita, izoštrava na blizu, ali ne može da vidi na daleko zbog kratkovidosti. Tu je pomoć implantacija intraokularnog, ona se zove FAKIK intraokular lens ili faktno sočivo zato što ne diramo sopstveno i samo nadomesti tu dioptriju, odnosno koriguje dioptriju od minus 15, a čuva akomodaciju. To je znači primer koji ćemo da vidimo sad. To je primer koji sada... Da, 81. godište je Slaviša Veljković, on je iz Gnjilana. Znate za ljude sa Kosova i Metohije da nikad nije bilo lako da dobiju dobru negu najbliže svom domu. Slaviša i njegova porodica odlučili su da dođu u Beograd, u Sveti Vid, i mnogo su dobro odlučili, zato što čućete u samo 3 minuta njegove priče kako je u stvari... Pa možemo da kažemo on sada dobije jedan normalan život. Da, posle intervencije komfort, u Svetom Vidu. Komfort. Sočivo je unutar oka umesto tog manevra. Hajde da čujemo Slavišu, pa onda nastavljamo razgovor ovde u studiju sa doktorkom Marinom Dragović. Dobar dan, ja sam Slaviša Veljković i hteo bih sa vama da podelim jedno iskustvo. Radi se o tome da ja imam znači, visoku dioptriju, da sam ja znači, tražio znači, rešenje da tu dioptriju skinem, znači nosio sam kontaktno sočiva duže vreme, moja dioptrija rasla znači, sve više i više, tražio sam pomoć na razna mesta, znači dok nisam čuo za specijalnu bolnicu Sveti Vid. Dolaskom ovde, znači u ovoj bolnici, znači ja sam imao znači, nekoliko kontrola gde su mi doktori znači, preporučili, hteo sam prvo da radim znači, ovu lasersku operaciju, međutim, za to nije bila mogućnosti, zato što je moja rožnjača bila dosta tanka i doktori su mi preporučili ugradnju znači, implantanta sočiva u prednjem delu komore oka, gde sam ja to znači, odradio pre mesec dana. Ja sam zadovoljan, znači, ja vidim 100%, meni je znači, operacija protekla super, znači nikakav problem, nisam imao nikakav bol, nisam osetio tokom operacije, znači jednom reču ja sam prezadovoljan. Hvala celom timu, znači bolnice Sveti Vid i još jednom ja kažem, znači kogod ima mogućnosti, znači trebalo bi da posjeti da ima problem, znači trebalo bi da posjeti ovu bolnicu i da dođe do ovdje, ja mislim da je ovo najbolji tim u Srbiji koji postoji. Definitivno.
38 godina ima Slaviša, iz Gnjilana je i uspeo je da dođe na pravo mesto, na vreme. Čuli ste njegovu ličnu ispovest, kako je od nekoga koji je bio, kako to kažemo, doktorka, nepodoban za lasersku intervenciju, ili kako se to tačno kaže? Pa jednostavno nije kandidat. Nije za, kandidat, za lasersku korekciju. Sad je jako interesantno da vidimo, dakle, je li on nešto izgubio time što nije za lasersku korekciju, nego što smo mu stavili to intraokularno sočivo? Ne, zato što on ne bi mogao sa, ne bi lasterskom procedurom ne bi bilo dozvoljeno da se skine skroz ova dioptrija minus 15, zato što rožnjača u odnosu na tu visinu dioptrije je tanka. Ona ne znači da je skroz, ona ima svoju neku srednju debljinu, ali možda bi moglo da ima recimo minus 7, 8, moglo bi da se skine nešto, bi bilo rezidualno, nema smisla ostavljati rezidualnu dioptriju. Jasno. Da i dalje bude zavisno od naočara rikotnih sočiva ukoliko sve može da se reši. Imate centre koji se zovu refraktivnim centrima, ali rade samo laserske procedure. I tu se sve skida, ali na uštrb rožnjače koja trpi i koja jednog dana može da se promeni u smislu ektazije i sekundarnih nekih neželjenih efekata tipa keratokonusa koji se sekundarno javlja. Dakle, ukoliko bi se neselektivno, nekritički radilo, to je vrlo opasno. Ili bi u ovakvim centrima zaostala neka rezidualna dioptrija. I imamo ovakve slučajeve pacijenata koji dolaze da se reši ovaj primer rezidualne dioptrije. Da se vratimo kod laserskih procedura, da, pošto je tu možda nejasno, ukoliko postoji neka dioptrija koja jeste malo viša, ali dalje jeste pogodna za laser, tu postoji mogućnost u toku godine dana remodelovanja rožnjače, pogotovo ukoliko ona nije bila totalno stabilna, postoji mogućnost neke male regresije, minus 1, 1,5. Onda se sačeka da se rožnjača stabilizuje, pa se uradi takozvani enhancement. Znači, uvek se vodi računa da je rožnjača dobro kvaliteta i nakon laserske procedure daje dobre debljine i da se nakon toga doda još laserske procedure koja će dokorigovati. To je sve u sklopu iste procedure. Dakle, nakon godinu dana je moguće u slučaju regresije. Regresija naročito postoji kod tih visokih dioptrija i postoji kod visokih dioptrija u plusu. Oni su vrlo skloni da epitel rožnjače teži da nadoknedi to i da vrati dioptriju. Zato nije sve jedno koji se dioptrijski opseg u kom uzrastu radi, pogotovo kad je reč o plusu. Ko je plus, veći može kod dece, gde će se inače menjati, ali ne kod odrasle osobe. Dakle, to nije 2 i 2 su 4, kada govorimo o laserskim procedurama, već u jednom razgovoru sa lekarom, kroz pacijent i lekar, kroz, da kažemo, čitavu bateriju tih pregleda dijagnostičkih, gde se sagledava svaki segment oka i ono čime se bavi, koliko godina ima i kakva je oštrina vida najbolje korigovana, u razgovoru pacijent i lekar, znači, zadatak lekara je i da to što vidi saopšti i da zajedno sa pacijentom, da pacijent shvati značaj toga, odnosno šta dobija kojom procedurom. Ako nije kandidat za laser, zašto nije? Zašto je kandidat za ovu implantaciju? Ovo je praktično, kako se to sad zove, implantibilno kontaktno sočivo, ICL, plasira se za dužicu, ali pozadi, dakle, ne vidi se spolja. Postoje varijante prednje komornih sočiva, takođe se plasiraju za dužicu. Jedna i druga varijanta jesu fakna sočiva, samo što kada govorimo o prednje komornim, ovi koji se vide možda spolja diskretno, ona mogu da reše u današnje vreme mnogo veći dioptrijski opseg do recimo minus 25. Imali smo takve pacijente. Dok kada govorimo o ICL-u, znači ovim sočivima koji se vezuju sa zadnje strane dužice, to je za sada neki opseg otprilike minus 15. Naravno, tu se urade testovi, kalkulacija, tačno se vidi za dato oko, date parametre koja dioptrija jeste, koja gde pacijent ne potpada po tu kategoriju, pa ga prevodim u kategoriju ovih prvih intraokularnih sočiva. Znači, to nije nešto što je opet tako, možda je teže da se shvati kada pacijenti, kada gledaoci sada prvi put čuju, ali ono što je bitno,
na čemu se insistira jesu upravo ti pregledi i prednji segmenti kroz OCT, IOL master i koronalna topografija, pahimetrija, endotelijalna mikroskopija, da vidimo kakav je. Jer masu stvari mi otkrijemo da oni klinički nisu ispunjeni. Šta to znači? Izvini Sanja, sad pacijent dođe i kaže pa ja hoću da korigujem dioptriju, on ne zna da ima početni keratokonus. Takozvana forma frusta, prikriveni subklinički koji se još nije manifestovao, ali koji će se manifestovati, onda je stop. Ima razlog zašto, zašto je Slaviša rekao ovo je najbolji tim u Srbiji za njega. Svako ima pravo da otkrije svoj najbolji tim, ali nemojte mnogo istraživati. Vi ovo ne možete kažete, ali ja mogu. Nemaju svi centri koji se bave laserskim intervencijama ovakvu dijagnostiku kao što vi imate. To je iznad standarda, iznad uobičajenog. Ovo su neki svetski standardi i upravo sam rekla na svim skupovima, nekim važnim, na najvišem nivou, se diskutuje na neki drugi način, drugim jezikom nego što je ovde. Znači tamo bez ovog imidžinga, multi-imidžinga, da nema govora da vi možete nešto da prikažete ili da, mislim, to je prosto standard. Ako hoćete da radite pravu oftalmologiju, to je standard. Ali u najrazvijenijem svetu. Tako je, u dobrim oftalmološkim centrima. Dakle, govorimo o nečemu što je u zemlji Srbiji i u regionu daleko iznad uobičajenih standarda za ovaj prostor, što se ne može dobiti svuda. I zato se dešava često, a to mnogo sam puta imala prilike ja da čujem kao laik, da je neko uradio lasersku intervenciju, pa da nije baš zadovoljan, ili da se brzo vratilo, ili da je ispod očekivanja rezultat koji je dobio. Dobro ima razlog zašto je to tako. Da, ali u svakom slučaju je ono na čemu se insistira jeste taj kontakt s pacijentom. I ono što gledaoci moraju da shvate, refraktivna hirurgija je nešto što se uradi u jednom aktu, ali se prati. Znači mi moramo da pratimo nešto što se od rođenja nosi, ne može se nekad jednim klikom rešiti za neke situacije, da, za neke gde su komplikovanije situacije, recimo kod visokih cilindara koji nikad nisu korigovani, takva osoba i ne zna koji su vidni potencijali, zato što nikad nije korigovana, mi izlačimo više. I uvek težimo, dakle, laser jeste najbolji način korekcije astigmatizma. Da. I mi tu, samo što je ponekad potrebna, ide do korekcija. Zato što postignete jednu vidnoštinu, vidite da imate još potencijala, da možemo još više. I nakon godinu dana ili možda 14 meseci, kada se postigne potpuna stabilizacija gledajući ove parametre koji treba da pokažu nepromenljivost u toku određenog vremenskog intervala, kažemo, ok, sad je moment, dodat ćemo još malo lasera da to bude perfektno. Da. Znači, to je u sklopu laserske procedure i zove se laser enhancement. Nije nikakvo iznenađenje. I pacijent to u razgovoru sa doktorom ne treba da shvata tragično. Neka procedura zahteva postepeni oporavak, ali ćete zato neke male dioptrice, dobre, koje su godinama stabilne, rešiti u jednom aktu. A to ćete vi reći, ne ide to na želju pacijenta, kao što se često kaže i takve primere znam, pa to ste hteli, pa to ste tražili. Ne, znači, to nikako ne može. Čak i po cenu pacijent da pacijent bude u određenom... Da, to što pacijent traži, ne zna, treba... Pacijent da traži samo dobar vid. Zna, da. Dobar vid, ali hoću da kažem, ne zna, mora da mu se objasni način na koji možemo to da postignemo. Apsolutno. U, kako je kompleksan vaš posao. A u divanje. Treba... Ja kažem kompleksan, vi kažete divan. Divanje. Danas je ta oftalmologija sve lepše i lepše. Nekad je bilo nezamislivo, nekad nije bilo tako. Stvarno? U doba mog studiranja je bila mračna, bar ovde u okruženju. Da. Negde tamo preko granice se odvijala prava i to je bila želja da ta oftalmologija dođe ovde. I uspelo je. Hvala vam na tome. Hvala na današnjem razgovoru. Od srca preporučujem da zaista ako o očima brinete ili imate neki problem, odete u svet i vid. Nema razloga da lutate i da eksperimentišete kada vam je tu svetski oftalmološki vrh na dohvat ruke u Dobročinoj ulici. Doktorka Marina Dragović bila sa nama i ove subote. Mnogo hvala na vašem vremenu. Sanja. A vi ostanite uz vaš Studio B i pratite nas svake sedmice u ovo vreme. Ne ponavljamo teme, ne ponavljamo priče, uvek otkrijemo nešto novo i verujte mi, tako su neki od vas komentarisali kao da su ovo neke male lekcije, pa i jesu. Znate li koliko je knjiga potrebno pročitati, ispita položiti da bi se dobilo ovako sažeto ono što je suština naših potreba iz oftalmologije? Budite tu i zapamtite da je zdravlje pre svega. Vidimo se.
Operacija katarakte u lokalnoj anesteziji. Bezbolno, brzo, sigurno. Uživajte u slobodi pogleda odmah nakon operacije. O tome brinu vodeća imena svetske oftalmologije i specijalna bolnica Sveti Vid. Dobročina 27, Beograd, 011 328 3737.